Kuda ideš, Balkane? Ko te je na takve muke stavio? Ko te je u glibu zaglavio? Ko bi ti ruku pružio? Ko te je toliko zadužio? Ko ti je oranice spržio, rudna bogatstva prodao, u bescenje i davao, s njima i ljude ugrožavao i ugrožava ih sve više i više, a tragove ni kiše da speru ne mogu neki koji se mole lažnom Bogu. Kuda ideš, Balkane? Postojbino velikana koji se slave i preko okeana, koji bi se, kad bi sve to videli, ne samo jako, jako postideli, nego u čudu sigurno pitali šta se to čestitom čoveku dešava. Zar je moguće da niko ne rešava, da se ljudi u sebe uvlače, dok ih eksploatišu sve više, sve jače? Kuda ideš, Balkane, što bivaš sputavan od nečije plesni, koje stvaraju mozgovi tesni, nekakvi opskurni umovi besni? Otvori oči, usta iskoči, Balkane, zemljo čestitih junaka, ne dozvoli da te uništi gnjida svaka, energijom čistom se pokreni, u pravom smeru sada kreni. Budi ponosan, slobodu vrati, ne dopusti da ti narod pati i mladost oteranu u krilo vrati. Zasuči vredno svoje rukave i počni da dižeš vrednosti prave. Počni da ceniš ono što umeš, očisti zemlju od korova, da raste i cveta najlepše cveće, da ti zasija osmeh sreće, da izdanci se novi stvaraju. Nemoj da dopustiš da te razaraju, da ti čupaju ono što valja i ne daj da ti obraz kalja iko ko glumi nekakvog kralja, jer oni koji su kraljevi pravi imaju blistavost u duši i glavi, čistotu duha, za vrednost i sluha, šire oko sebe plemenitost, lepotu, ne stavljaju nevine na Golgotu. Ustani, Balkane, hajde se pokreni, u pravom smeru sada kreni.